Lideri zemalja Evropske unije i Zapadnog Balkana neće se rukovati danas u Zagrebu, ali će se pozdraviti i razgovarati na videokonferencijskom samitu koji bi trebalo da traje 3 sata. Solidarnost u borbi protiv posledica koronavirusa biće glavna poruka tog sastanka. Evropska unija obezbedila je 3,3 milijarde evra pomoći zemljama našeg regiona, a deo tog paketa vredan 1,7 milijardu dolara, odnosno evra, izdvojila je Evropska investiciona banka. Koje projekte će finansirati, po kojim uslovima i kako će novac biti podeljen po zemljama, o tome ćemo ovoga jutra da pričamo sa Dubravkom Negre, regionalnom direktorkom Evropske investicione banke za Zapadni Balkan. Dobro jutro i dobrodošli. I kada se, ajde ovako da napravimo poređenje, kada se u Srbiji, kada su se uvodile ove ekonomske mere, onda se pričalo koliko će država da da, a koliko će da obezbedi iz dogovora sa bankama. Da li je to u stvari svetski, evropski model? Isti taj model sada sa vama primenjuje i Evropska unija. Da, apsolutno. To je model bez koga države ne mogu same da raspodele sredstva iz svojih budžeta zato što oni jednostavno nisu dovoljni. U Evropskoj uniji Evropska investiciona banka je jedan od ključnih stubova finansiranja evropske ekonomije u borbi protiv posledica pandemije i u tu svrhu EIB će mobilizovati 200 milijardi evra, što je malte ne polovina ukupnog paketa koju je Evropska unija namenila tih nekih čuvenih 540 milijardi koje su se lideri Evropske unije dogovorili pre nekih 10 dana. I ono što je važno, jer se dosta pričalo o tome onako u novinarskim krugovima, da li će se ovaj samit otkazati, zato što Evropskoj uniji nije prva na listi prioriteta uopšte ovaj deo Balkana. Međutim, ovo je nekako, bar se nama čini dobar znak da Evropska unija računa na sve nas ovde. Jel možemo to tako da zaključimo? Pa mislim da u jeku pandemije, kada se dosta zemalja Evropske unije nije još otvorilo, u smislu nije podiglo vanredno stanje, pre svega i u nekim velikim zemljama Evropske unije, kao što je Francuska, definitivno je to dobar znak u smislu da je agenda proširenja, integracija ovog regiona, ali i ekonomska pomoć i osnaživanje ovog regiona, nešto što je definitivno u fokusu. To je nova Evropska komisija i najavila u svom novom mandatu i mislim da je to jako pozitivno u poređenju sa finansijskom krizom iz 2013. i 2014. kada, da kažem, je fokus zaista bio na oporavku Evropske unije. Sad je to jeste, ali i na integraciju ovog regiona u Evropsku uniju i pre svega na njegovom ekonomskom osnaživanju. A zašto bi sada Evropskoj uniji ovaj deo bio važan? Dakle, ovo je deo kome će biti potrebna samo isključivo pomoć. Da li je ovo moment u stvari za političku prevlast? Tu smo mi. Nismo se uključili možda na vreme, kao što ste nam spočitavali na početku politički, ali tu smo, sada učestvujemo, dajemo novac, dajemo mogućnost za investicije, vi ste deo naše porodice, ne idite na onu tamo stranu. Je li to i politički važno ili samo finansijski i ekonomski? Pa mislim da je pre svega politički važno, ali ja mogu da pričam naravno o ekonomskim i investicionim planovima. Pa dobro, ne naravno, nego vas pitam prosto za utisak. Pa mislim da je definitivno fokus Evropske unije na ovaj region nije počeo ni pre 2 godine, ni pre 5 godina, nego decenijama unazad, ako tako mogu da kažem. Što se tiče ekonomske strane, mi smo ovde od 1977. Znači, autoput Brasta i jedinstva je finansirala Evropska investiciona banka. Mislim da bez obzira kako se region opredeli, da će Evropska unija biti uvek tu, u tom nekom smislu. Zašto je određeno 3,3 milijarde evra za Zapadni Balkan? Pa pre svega za pomoć zdravstvenom sektoru, za osnaživanje zdravstvenog sektora, da bi on mogao u budućnosti da spremnije dočeka krize. Iako što se EIB-a tiče, mi smo ulagali u zdravstveni sistem i Srbije i regiona i u zadnjih 10 godina. Ali imate te podatke koliko ste u Srbiji uložili? Pa da, naravno. EIB je u Srbiji uložio 5,8 milijardi evra od 2001. godine.
ne u zdravstveni sistem, nego ukupno. Ali u zdravstveni sistem 250 miliona evra su namenjeni, od čega je još 120 miliona evra ostalo da se isplati. Klinički centar Niš je završen u saradnji sa našom institucijom i on je bio jedna, da kažem, stub južne Srbije u borbi protiv pandemije i COVID bolnica. Obnovilo se 20 regionalnih bolnica. Institut Orlak je modernizovan iz tih sredstava. Sva ta sredstva su kombinovana sa bespovratnim sredstvima Evropske unije, sa donacijama, znači sa sredstvima koja se, da kažem, ne vraćaju, koja su u pravom smislu reči pomoć. I mislim da je i zbog toga donekle srpski zdravstveni sistem bolje sačekao ovu krizu, možda od nekih zemalja u regionu. Da. Kada se priča uopšte o toj saradnji sa vama, onda nekako mi se čini da se tu uvek izbegava da se priča o konkretnim uslovima koje mi kao država dobijamo. Dakle, znamo da su to povoljni uslovi i da su najpovoljniji mogući u datom trenutku, ali, dakle, jel zavise ti uslovi i od kreditnog rejtinga jedne države? Dakle, nama sad trenutno je kreditni rejting na kom mestu u odnosu na zemlje regiona? Pa Srbiji dosta dobar, znači neki duplo B+. Pa to je taj BB. Da, taj BB koji je u stvari jedna stepenica ispod investicionog rejtinga, koji je nešto što će otvoriti perspektivu potpuno drugačiju kada se tiče zaduživanja na kapitalnim tržištima, na finansijskim tržištima. Šta to znači za nas? Pa to znači, već sada Srbija je u prethodnom periodu uspela da se zaduži po jako povoljnim uslovima. Sad treba vidjeti šta će biti posle ove krize, koliko će moći, da kažem, i pod kojim uslovima da se zadužuje na finansijskom tržištu. Ali što se naših uslova tiče, mislim da su oni tu zaista na tržištu, nema boljnih u smislu dugoročnih, znači mi smo dugoročna... Ne, sve ja znam što se vas tiče. Ajde da vidimo što se tiče nas. Dakle, da li smo zaista, kao što pričaju svi iz vlade Republike Srbije i kao što priča predsjednik, da li smo mi zaista sad trenutno u situaciji da budemo toliko ekonomski bolji u odnosu na zemlje regiona i uz vašu pomoć i uz pomoć Evrope i uz pomoć, što da ne, i nekih drugih zemalja. Da li je ovo naša šansa gde nećemo uzimati ništa nepovoljno, gde ćemo zbog naše stabilnosti imati dobru saradnju i sa vama, pa i sa svim ostalim? Pa što se tiče predviđanja o ekonomskom, da kažem, padu, ekonomskog rasta, Srbija se tu dobro kotira. Pričamo, MMF je predvideo pad od 3%, što jeste bolje nego druge zemlje u regionu. Mislim da je Srbija, kažem, uspela da izda i evro obveznice nedavno. Pitanje je kako će se sve to pomeriti, odnosno promeniti usled posledica ove pandemije. Znači, pitanje je kako finansirati buduće deficite koji se očekuju u ovoj godini, iz kojih sredstava, pod kojim uslovima, kako nastaviti sa javnim ulaganjima, kako pomoći bankama donekle da prebrode krizu, kako obezbediti dodatna sredstva na tržištu za preduzetnike i to je ono na što ćemo se mi fokusirati. Tih 1,7 milijardi evra koje ste pomenuli će upravo služiti za te svrhe, znači za one projekte koji su već počeli. Dobro, mi imamo, kad kažem mi, mislim na Srbiju kao državu, je li ima za sada nekih naznaka za koliku količinu novca bi mogla da bude zainteresovana od te 1,7 milijarde? Pa za sada konkretno raspodela po zemljama nije napravljena. To zavisi od potreba svake zemlje, od prioriteta svake zemlje, od planova. Srbija kao najveća zemlja u regionu definitivno može da računa na najveći deo, kao što je to bio slučaj u budućnosti, u prošlosti. I tako će... Dobro, jeste razgovarali sa... Da, naravno. Mi radimo i sa javnim i sa privatnim sektorom, radimo sa komercijalnim bankama, radimo sa lokalnim samoupravama, sa ministarstvima i
opet neka lista prioriteta se pravi na globalnom nivou. Mislim da je osnaživanje upravo infrastrukture u opštinama nešto što je jako bitno. Mi upravo radimo na odobrenju novog paketa od 70 miliona evra za uvođenje digitalizacije u svim školama širom Srbije. To je projekat koji je već započet na jednom, da kažem, pilot nivou koji će se proširiti na sve škole u Srbiji. Vidimo koliko je to bitno u ovom momentu kada deca treba da uče na daljinu. Kada je pitanje kada ćete se... Da se vrate. Pa da, kada će se završiti to učenje na daljinu. A rekli ste malo pre samo da to ne zaboravim. Dugoročni krediti, koja je kamata u pitanju? Pa, zavisi od svakog projekta, zavisi od dužine otplate. Pa dobro, ali to su sad imate, da. Pa ide bukvalno od 0,1 do 1%, zavisi od dužina otplate, zavisi od projekta. Ali, kao što sam rekla i što želim da naglasim, to je da se naše sredstva kombinuju sa donacijama, sa bespovratnim sredstvima. EIB je u samo zadnjih 18 meseci iz svojih sredstava 15 miliona evra potpisao bespovratnih sredstava donacija koji se kombinuju za projekte. Jedan takav je uvođenje kanalizacione mreže u opštini Palilula, znači u naseljima na levoj obali Dunava, koja je jako bitna za uopšte život građana u tom delu Beograda. Znači, nisu u pitanju samo finansiranje, u pitanju su i donacije, u pitanju su i, da kažem, dugoročne, ako se gradi autoput ili finansira železnica, to se radi na 30 godina, jer će ta dobra toliko dugo da imaju korist. Od 16.30 do 19.30 danas se održava videokonferencijski samit Evropska unija Zapadni Balkan. Učestvoće i predsjednik Republike Srbije. Ko će još učestvovati od političkih zvaničnika iz regiona? Pa učestvojuće, mislim, samit na nivou Evropske unije, to su šefovi država Evropske unije s jedne strane i šefovi država iz regiona, znači svih, da kažem, 6 zemalja. Da. Nema nikog ko je odustao? Pa nema nikog. Dobro, pa pitam, da kažem svašta može da se desi u vreme korone. Dobro. I samo za kraj me interesuje, dakle, šta vi mislite ako slušamo političare da ćemo mi rasti onoliko brzo koliko raste u stvari i Evropska unija? Šta mislite? Da li će Evropska unija rasti ili će neko vreme ići unazad, stagnirati, pa početi da raste sa zakašnjenjem u odnosu na Kinu i u odnosu na taj deo sveta? Zašto vas to pitam? Dakle, da li će se sada u stvari pozicionirati najbolje zemlje koje su se prve izborile sa koronom i sa tom vrstom krize, a idemo, dakle, od Kine pa se selimo na ovaj deo sveta? Pa mislim da zemlje u razvoju uvek brže rastu od onih koje su razvijene. Znači, po samoj toj logici, Evropska unija i Sjedinjene Američke Države, Kanada, koje su dostigle određeni stepen rasta, rastu brže, jel tako, nego nerazvijeni deo sveta. To je slučaj sa ovim regionom. Mislim da što se tiče poređenja, definitivno pad privredne aktivnosti se očekuje u Evropskoj uniji. Procene su od 5 do 15%, zavisi u kojoj zemlji, zavisi koliko je bila pogođena. Međutim, ono što mislim da će se promeniti definitivno, to su neki međunarodni lanci, globalni lanci, privredni, koji mislim da su sve zemlje shvatile da moraju više da se fokusiraju na svoje okruženje. I samim tim mislim da je to šansa za ovaj region, jer je ovaj region blizak Evropi i sad možda umesto da Evropa i firme iz Evrope, korporacije, znači sele svoje proizvodne lance u Aziju, koja je daleka, u slučaju ovako neke globalne pandemije zaista ima ogromne posljedice. Mislim da će tražiti neka bliža tržišta koja, gde može brže, bezbednije da se snabde. Pa tako je, zato što Evropa je krizu i kinesku krizu preživljavala kada je reč o ekonomiji. Apsolutno. Tako da mislim da će se to promeniti i vidim šansu u tome i za ovaj region. Mnogo vam hvala na gostovanju.